privatno obezbeđenje su privatne firme, nije to privatno obezbeđenje. Nisam ja dobro čombeja iz paviljona gde sam odrastao, pa me on privatno obezbeđuje. To su licencirane kuće koje se bave obezbeđenjem u skladu sa zakonom Republike Srbije. Te iste licencirane kuće obezbeđuju policijski objekt. Znači, ne znam da li ste znali da policijski objekt obezbeđuje privatno obezbeđenje. Ne obezbeđuje i policija, jer nemaju ljude. Ovo vam govorim jer se slušam već 2 godine. Zamislite privatno obezbeđenje ispred Skupštine grada. A kako treba da bude? Kako izgleda obezbeđenje koje nije privatno? Službeno, policijsko. A policija ne može ni sebe da obezbedi, svoje objekte. Ne znam što je smešno. To što ste rekli da policija sama sebe ne može da obezbedi. Nema ljude. A što nam je smešno tu? Ja stvarno ne znam, daj ti ja malo da se smijem. Meni nije tu ništa smešno. Nego očigledno da ne znate to. Jer da znate, onda se ne bi iščuđavali kada privatna licencirana obezbeđenja obezbeđuju državne objekte, državne manifestacije, svaku sportsku manifestaciju obezbeđuju licencirana privatna obezbeđenja.